Počela je i nova godina, a rasplet izbora još se ne nazire. Veliku polemiku izazvala je najava mogućnosti da opozicija verifikuje mandate u Narodnoj skupštini, a da odbije samo one odborničke u Skupštini grada Beograda. O tome, ali i drugim postizbornim pitanjima, razgovaram sa Miodragom Gavrilovićem, potpredsjednikom Demokratske stranke, kao i novinarom Slobodanom Stuparom. Dobar dan, hvala što ste među nama. I ajde da počnemo, gospodine Gavrilović, upravo od ove dileme koja se negde nametnula u javnosti, da ako imamo ovakvu situaciju, da se insistira na tome da su izbori pokradeni na svim nivoima, a da sa druge strane mandati budu verifikovani isključivo u Narodnoj skupštini, ne i u Skupštini grada. Kako gledate na to, šta možemo očekivati i nije li onda logično iz ugla onoga što očekuju vaši birači da odbijete mandate i u jednoj i u drugoj skupštini? Prvo, hvala na pozivu. Drago mi je da možemo pričati o ovoj temi i srećna nova godina. Hvala. I vama i vašim gledaocima. Prvo da razjasnimo s tim šta znači verifikovanje mandata. Kad kažete da opozicija verifikuje mandate, onda to ispadne da opozicija negde nešto potpisuje, pečatira, prihvata i tako dalje. To prosto nije tako. Po našim zakonskim rešenjima, našem zakonu, samo potvrđivanje, ne verifikovanje, nego se koristi termin potvrđivanje mandata, se radi u Skupštini, gde dovoljno bude prisutna većina poslanika, gde predsedavajući, znači ne još uvek ni predsednik, predsedavajući, čita faktički izveštaj koji dobije sa izbora i uverenja koje izdaje Republička izborna komisija i konstatuje da su ta uverenja u saglasnosti sa izbornim rezultatima i tog trenutka su potvrđeni mandati. Znači, to ljudi moraju da znaju. Javnost mora da zna kako to funkcioniše. Opozicija može da uradi sljedeću stvar. Može da kaže mi ćemo da damo ostavke na te mandate ili ćemo da učestvujemo u raspravi u Skupštini ili ćemo da ostavimo sa našim mandatima, a da vršimo opstrukciju. Znači, to su tri realne mogućnosti koje zakon daje. Mi možemo da radimo i stvari koje nisu u okviru tog pravnog okvira, znači van njega. Ali je pitanje sada toga da li postoji konsenzus i šta sve u opoziciji svi činioci misle. Demokratska stranka je na svojoj poslednjoj sednici predsjedništva donela odluku da mi insistiramo na tome da se ili na svim nivoima, republički, pokrajinski, grad, Beograd, lokal, ili se potvrđuju mandati u smislu da mi idemo i obstruiramo taj rad, ili ne učestvujemo nigde. Znači, ili jedna ili druga stvar. Znači, da onda u tom slučaju vi ulazite i podnosite ostavke. Za nas je neprihvatljivo, da potvrdimo samo republiku i da kažemo republika je okej, kao da tamo nije bilo krađe, a da kažemo za Beograd nećemo. Znači, krađe je bilo svude na svim nivoima i tako treba se postaviti. To je principijelna stvar i demokrate stoje iza toga na taj način. Gospodine Stupar, šta vi kažete? Kako opozicija treba da pristupi ovome, posebno iz ugla onoga što negde čini se javnost očekuje? Koliko se sećam, u subotu je bio protest Proglasa i tamo je glavna parola bila ne pristajemo, misleći na prevaru na izborima, krađu na izborima i sve ono što se u stvari dogodilo. S druge strane, čujem danas da je RIK završio posao i da iz kabineta na Andrićevom vencu govore da za desetak dana misle da oforme i parlament, što je vrlo veliko iznenađenje. Ako sećamo da je prošle godine 6 meseci trebalo Vučiću da formira parlament. Dakle, sad mu se žuri iz nekog razloga. Ja mislim da mu se žuri iz razloga što je krađa bila očigledna, što je bila prevelika, što je bila neočekivano velika čak i za neke zapadne političare. Mislite li onda da se ukoliko opozicija ipak postane deo Narodne skupštine, Gradske skupštine, da li se time daje legitimitet ovim izborima? Ja nisam političar da bih cenio to i za političara stoje neki ljudi, postoje neka baza, kako se to kaže i tako dalje. Ali mogu da kažem da je po meni prva i osnovna stvar da se sedne, da cijela ova koalicija koja je učestvovala na tim protestima i Proglas sednu i razmisle još jedan put šta im je činiti. Jer koliko vidim po društvenim mrežama, sve je otvoreno, ljudi svašta zaključuju, svašta pričaju, najčešće malo znaju, jedna kakofonija različitih
priča i odluka, čak svađa na društvenim mrežima je povodom toga. Ja nisam taj koji će da određuje, ali samo podsjećam da je u subotu bio taj miting gde se reklo ne pristajemo. Na šta ne pristajemo? Pa na Vučićevu krađu, koja je očigledna, dokumentovana, crta je vrlo, vrlo, i stvarno pohvaljujem tu kuću, uradila, dokumentovala ogromnim količinama opipljivog materijala, posebno, na primjer, na ovaj slučaj gospodina Mandića, kome je i otac bio prilično kriminalno raspoložen u Republici Srpskoj, je u svoju kuću primio, ne znam, nije 160 ljudi. Pa dajte, pa nismo mala deca. Rekli smo, pre 7 dana ne pristajemo. Dakle, ne možeš, naravno, zapadni političari će da se izvlače, kao što je Hill pokušao da uradi. I mislim da je ono pokušaj vrlo loš. I da će i on morati malo da razmisli. Ispao je da je Hill portparol ruskog ambasadora ovde. Doći ćemo ideologije međunarodne zajednice, ali volio bih prvo još jednu stvar da razjasnimo, gospodine Gavriloviću. Dakle, ukoliko dođe do te situacije da vi ne učestvujete, dakle, ne verifikujete mandate ili ih verifikujete, potom podnesete ostavke, dakle, to ćete mi možda dodatno objasniti, ali ukoliko to dođe... Ne postoji zakonski mogućnost da se mandati ne verifikuju. To je nemoguće. To je pravno nemoguće. Jasno. Dakle, onda to znači... Da se ne potvrde. Znači, isključivo podnošenje ostavki, onda je to, je li to u pravnom smislu čista stvar? Da li vam zakon uopšte ostavlja prostora takvu vrstu delovanja? Može, zakon i kaže. Mi možemo da podnesemo ostavke, ali tek nakon što se potvrde mandati. I to piše jasno u zakonu. Postoji jedna druga situacija koju mora isto da se zna šta su posljedice toga. Jedna od posljedica je Republička izborna komisija na osnovu zakona koju on ima, ima svoje nadležnosti. U okviru tih nadležnosti njoj je zadatak da uvek vodi računa da 250 potvrđenih mandata bude u Skupštini. Ona će uvek davati sa drugih lista predloge da se potvrde ti mandati. Ako svi sa naše liste daju ostavke, onda ti mandati, po zakonu Republičke izborne komisije će to uraditi, na osnovu količnika koji imaju, raspodelit će drugim listama te mandate i drugi poslanici sa drugih lista će dobiti te mandate. Vučić, ja mislim, jedva čeka to da uradi. Znači, da znamo da je i to situacija koja može da bude. Što znači da imamo onda praktični partijski parlament? Pa da, ali nije, naravno to njemu neće odgovarati. Dolazimo za sada na teren ne samo međunarodnoj legitimitetu ove vlasti, nego i legitimiteta u samoj državi Srbiji. Ovo nije ni legalna, ni legitimna vlast. Ovo će biti jedna vlada, takozvana vlada, koju će oni probati da formiraju i vjerojatno će u tome uspjeti u prvim danima, ali će uvek i svaki dan konstantno biti izloženi napadu iznutra i spolja. Zato što je prosto neodrživo da imate takvu vrstu jedne vlasti koja pretenduje, kao što oni kažu, 4 godine da vladaju. Da napomenem, šta god da je Vučić javno rekao na početku, kasnije se to nije desilo. Samo da pomenem primjer sa tablicama na Kosovu i Metohiji. Zanimljivu izjavu danas je dao i Milan St. Protić koji kaže ili da uđu u institucije ili da ne uđe opozicije, ili oba izbora su loša. Ako uđe, izneverit će očekivanje naroda, a ako ne uđe, ostaće van sistema. To je uvek dilema. Hoćete li da učestvujete u političkom životu po svaku cenu ili hoćete da temeljno menjate Srbiju? Kako vi vidite ovu izjavu? I u ovakvu jednu situaciju u kojoj bismo mogli da zapravo sve opozicione poslanike da zamene zapravo poslanici onih lista koje... Ja nisam pravnik, ali konstatujem da smo mi najgore periode ove države proveli pod apsolutnom vlašću pravnika. Pravnik je bio Milošević, pravnik je Vučić, pravnik je Šešelj. Čudim se da su na Pravnom fakultetu u Beogradu učili ljudi kako zloupotrebiti pravo. I mi danas se muntamo, kako to obično narod kaže, oko toga šta je po pravu, a šta nije po pravu. Čovjek koji je onaj ko diktira sve, ruši ustav svakodnevno, sve moguće zakone gazi i kaže juče da sve te pritužbe možete, fino se izrazio, da okačite mačku o rep. Kad su mu pomenuli mogućnost Gonzalesa, ne znam, nije ovoga onoga. U svakom slučaju, mi smo u ovom trenutku Vučićevom alavošću ukinuli demokratiju Srbije. Kad ste već pomenuli Gonzalesa. Imamo lažnu izbore,
lažan rezultat izbora, poništenu demokratiju i mi smo sada u diktaturi. Samo što onaj o kome pričamo mi deluje kao smešni diktator. Kad ste pomenuli Gonzalesa i tu komisiju i 1996. godinu, koje su paralele, koje su razlike i da li u tom smislu očekujete neku vrstu reakcije? Ogromne su razlike jer završeni su izbori. Milošević nije uspeo da ukrade i ovo i ono. I opozicija je obrisala SPS svuda. Bukvalno, ne znam nije koliko gradova je tada osvojeno. A demonstracije su trajale od oktobra do, ne znam nije, februara meseca. I to svakoga dana stotine hiljada ljudi u Beogradu. Ceo svet je bio okrenut, a demonstranti su nosili zastave Evropske unije, Sjedinjenih američkih država i Ferrarija, koliko se ja sjećam. Naravno, i LGBT. Razumiš? Da. Tako da je to malo drugačije vreme i teško ga je porediti. A drugo, Vučić je, kako da kažem, treća verzija Miloševića. Treća u smislu kvaliteta, dakle, tri puta loši od Miloševića. Gospodine Gavriloviću, kada čujemo to da može mačku da se okači o rep i celu tu situaciju sa pominjanjem međunarodne istrage, šta vi očekujete u tom smislu? Je li vam potrebna kao opoziciji pomoć sa strane u smislu pritiska na režim spolja? I šta vam na kraju krajeva kažu vaši evropski partneri iz sveta? Prvo da vam kažem, ja sam za to vreme bio kao jedan od lidera studentskog protesta 1996. u situaciji da razgovaram sa Gonzalesom i da pričamo o izbornoj krađi. Ono što je isto za taj period i sad jeste etička stvar. To je nešto što je van vremena. Vi se borite za svoje pravo glasa. Vi se borite za svoju budućnost. Kada neko krade budućnost, što se dešava sad, krađa na izborima je krađa budućnosti, vi kao budući intelektualac, akademski građanin, treba da podignete glas. I to je suština. Ali, tada je bilo drugačije vreme. I ne možemo porediti, tu se potpuno slažem, to ne možemo porediti. Možemo da kažemo da je ova država, odnosno Vučić i njegova nomenklatura, pozvala sve međunarodne posmatrače. To je inače uobičajena stvar. Ja sam trebao da idem, recimo, na posmatranje izbora u Tursku u maju, ali drugih obaveza nisam mogao. I dolaze parlamentarci iz Evrope i posmatruju izbore i daju izveštaj o tome. Njih je pozvala naša država. Ni vi, ni ja, ni bilo ko drugi. To je zvaničnim kanalima. Kada dođu takvi ljudi i šokiraju se s onim što vide i napišu izveštaj o tome, i onda vidite da je prosto i njima neprijatno, ne znaju šta da napišu, onda shvatate da međunarodna javnost kaže, znate šta, vi ste kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, a ponašate se potpuno suprotno onome što bi trebalo da radite. Toliko su brojne vrste krađe na izborima i toliko je u kvantitativnom smislu toga da vi niste mogli sve ni da nabrojite. Prosto je nemoguće stići za tih 72 sata koje su nam bila zakonom data. Mislim da današnja vlast traži izlaz iz ovoga da bi što pre konstituisala neke organe vlasti koje bi ličile na organe vlasti. Ja bih to zaista volio da termin bude i treba termin da bude u javnosti, da su to kvazi organi, da je to tako zvana vlada, jer to nije prava vlada, da bi oni znali da su pod pritiskom javnosti i opozicije. Mi imamo apsolutno legitimne glasove glasača koje smo dobili kao opozicija. Tu nema dvojbe. Ono što su oni dobili, to je sve dobijeno prevarom, manipulacijom i krađom. Pitanje je koliko će ljudi sa te strane u toj piramidi izdržati da budu pod takvom pritiskom. Jer u ovom trenutku se radi o mnogo stvari. Nije to samo u pitanju zakon. Nije to samo u pitanju morala. To je u pitanju i dostojanstvo, i integritet, i budućnost ove države. Vi na eklatantan, direktan način urušavate taj sistem i mogućnost da mladi ljudi ili bilo ko planira šta želi da uradi u budućnosti. To je dovoljno da ova vlast, ako pritisak bude trajao, bar jedno mesec dana, ja procenjujem do Sretenja, može da donese neke drugačije odluke i da razmisle o tome kako će se ponoviti, odnosno organizovati novi izbori, ali pod novim uslovima. Ali ako uzmemo u obzir, gospodine Stupar, ovo što je gospodin Gavrilović rekao, da svako ko je glasao za opoziciju stoji iza svog glasa, a vi ste pomenuli ovu situaciju koliko su masovni bili ti protesti 90-ih, zbog čega nemamo onda više ljudi na ulicama danas?
To su već stvari koje bi mogli sociolozi, psiholozi i tako dalje da objašnjavaju. Ja samo znam da kad mene neko pokrade, ja jurim tog lopova i gledam na sve moguće načine da ga ulovim i da vratim to oteto. Dakle, ne pristajem da mi se otme nešto i da sad ja kao malo otplačem i ureduje. Ne, kad te pokrade, ti ga juriš i ako ikako možeš, dobro ga prebiješ i vratiš to što ti uzeo. E, onda kad naučimo predsjednika da se tako može doći do poštenih izbora, onda ćemo se vratiti u demokratiju, a demokratija je pogubna za takve lidere. Demokratija je smrt za autokrate, a da ne govorim diktatore. Srbija, nažalost, sada ovim što je Vučić uradio 17. uništio demokratiju. Mi nismo zemlja koja ide ka Evropskoj uniji i on se pretvara u diktatora koji naravno deluje karikaturalno i odličan je za moje prijatelje Koraksića i Petričića. Gospodine Gavriloviću, jeste li vi očekivali možda reakciju većeg broja ljudi ili ukoliko budemo imali situaciju dakle, da se stvari da negde eskaliraju tokom narednih dana i nedelja, koji je vaš cilj u tom smislu kako animirati ljude da se ponovo vrate na ulicu ukoliko sad imamo jednu vrstu pauze, stand-by-a, kako bi to rekli? S jedne strane imamo Vučića koji je uspeo da stvori interesnu sferu koja odgovara i Rusima i Amerikancima. To je jedini čovjek koji je izbalansirao to u ovom trenutku na svetu i na našu štetu to je predsjednik ove države. Sa druge strane, treba opozicija prvo da se odluči da li će usvojiti princip da se ili svuda odbiju mandati ili da se svuda vrši opstrukcija, a ne samo u republičkom parlamentu da se recimo učestvuje, a da se opstruira beogradski. To je prosto za nas važno pitanje o kome treba prvo opozicija da donese odgovor, da o tome bude saglasna, da bi znali koji su nam sljedeći koraci. Ono što ja mogu da kažem, što mislim da će da bude, nevezano sa ovim odlukama koje opozicija treba da donese, jeste da to što nema građana toliko zainteresovanih da u velikom broju bude na ulicama, isto je jedna poruka. Mislim da je poruka opoziciji pre svega. Mislim da je poruka nama. Mi smo o tome pričali, razgovarali i zašto da ne? Svesni smo da smo i mi napravili određene propuste i u samim predizbornim aktivnostima na samom danu izbora i kasnije. Ne možemo reći da nema nikog idealnog, ja bar tako mogu da kažem, ali nismo mi ti koji su odgovorni za krađu. I nije opozicija odgovorna za ovo stanje u društvu. I nije opozicija odgovorna što je 17. decembra prestao da postoji jedan državni sistem. Mi zaista nemamo više državu. Mi ovdje imamo vlast s jedne strane, sa druge strane imamo narod, opoziciju i ljude koji žele nešto da promene. To je neodrživo. U ovakvom spletu međunarodnih okolnosti to je potpuno neodrživo. Ne znam šta je Vučić u glavi i kome je šta obećao, možemo da pretpostavimo, ali će vreme pokazati da on ne može da izdrži nikakav jak i konstantan pritisak. Gospodine Stupar, evo, ukoliko bi teoretski ponovo išli na birališta, da li to bilo zbog toga što su izbori poništeni zbog neregularnosti? Pod drugim uslovima. Ali ukoliko imamo situaciju da s jedne strane znamo da SNS ima jedno biračko telo koje se očigledno nije rasulo ni ovoga puta, dakle imamo jedan veliki broj birača koji će uvek izaći na glasanje, postoji sa druge strane, po vašem mišljenju, možda jedan deo birača opozicionih koje bi obeshrabrila situacija u kojoj se sve ovo dogodilo. Da li u tom smislu mislite da bi opoziciji ponavljanje izbora uopšte išlo na ruku i da li će to ponavljanje biti možda zbog toga što će režim zaigrati, barem na beogradskim izborima, na kartu doktora Nestorovića koji se neće kao ulazku u koaliciju sa vladom? Vi ste sada otprilike rekli koliko je Srbija nesposobna ili nespremna za demokratiju. Demokratija je jedan proces koji zahteva puni angažman svakog građanina. Čak je to njegova obaveza. Odgovorno za neke buduće generacije. Mi imamo od odlaska Turaka taj problem. Imamo dve dinastije koje će se međusobno istrebljivale atentatima, proterivanjima i tako dalje. Imamo komunistički sistem koji je potrajao koliko je potrajao.
Posle toga se nadovezao sa komunizma na nacionalizam. I danas su svi za Kosovo i ne znam, nije ovo i ono. I to je pretežno bilo. Ja gledam, neko me pita od strana, se kaže, pa gde je razlika između opozicije i vlasti? Po svim ključnim pitanjima. Oni se slažu. Oni se slažu da litije treba da ruše crnogorsko rukovodstvo. Oni se slažu da crkva mora da bude maltene drugi stup države. Alo, 21. vek. Malo je degutantno. I govori o nivou kulture. Ili gledam oficiri mladi kleče i ljube ruku sveštenicima. Pa to nije bilo ni u vreme Obrenovića i Karađorđevića. Neko izmišlja novu kulturu. Kao što izmišlja nove pesme koje se vrte i koji deca slušaju, a ja ne mogu da ni da razgovaram sa njima. Jadan, koliko mi je teško što su muzički otišli potpuno u neki islamski, turski i arapski melos. Dođu smo na kraju do muzike. Mnogo vam hvala što ste bili danas među nama. Hvala vam. Hvala najljepše. Mijedra Gavrilović i Slobodan Stupar. A tokom novogodišnjih i božićnih praznika organizovana je tradicionalna velika akcija United Grupe. Cilj akcije je da se deci i mladim ljudima iz brojnih ustanova socijalne zaštite širom Srbije ulepšaju praznici. Danas pokloni stižu do članova Udruženja roditelja dece, omladine i odraslih sa smetnjama u razvoju Zagrljaj u Valjevu. Tamo je i naš Đorđe Mijailović. Đorđe, kakvi pokloni su stigli? Marko, dakle, svako dete dobilo je personalizovani poklon od United Grupe, a posredstvom sve i zahvaljujući SBB fondaciji. Dakle, sve ono što su poželeli, to im je i stiglo i plus vredna donacija u robi i u onome što je svim udruženjima širom Srbije i ustanovama bilo najpotrebnije. I čitava ova praznična akcija SBB fondacije večera se završava u Valjevu. Mi smo, kao što si i ti rekao, došli u udruženje Zagrljaj i večeras baš o tome razgovaram sa Leposavom Pirgić, inače predsednicom ovog udruženja. Prvo da vam čestitam, danas vam je 10 godina postojanja i slava. Mi vidimo da je u pozadini u toku i predstava i jedna mala proslava. Pa je li baš na pravi dan stigla ova donacija? Da. Na pravi dan, 10 godina postojanja udruženja Zagrljaj, vredni ljudi dobre volje, velikog srca, baš su danas želeli da obraduju našu dečicu. Slava je Sveta Julijana, zaštitnica dece, i ovog prazničkog dana sa vama proslavljamo u veselju, zdravlju i u sreći. Verujte mi da dečica, pored paketića koje ste svi zajedno u grupi pripremili, ne da će se obradovati, nego i njihovi roditelji će biti sretni zato što se neko setio i njihove dece. Koga sve okuplja vaše udruženje i šta je to što vam je inače najpotrebnije? Osim tih paketića, dobili ste i opremili ste jednu senzornu sobu, je li tako? Da, pored paketića našem udruženju, pošto smo mi ciljna grupa dece sa smetnjama, socijalno ugrožene i porodice dece samohranih roditelja i dece iz hraniteljskih porodica, nama je potrebno, pored individualno i grupnog rada i rad u inkluziji, to jest za decu preko 15 godina ta informatička soba koja je vrlo potrebna, jer naša deca su već formirana ličnost preko 15 godina i njima treba nešto funkcionalno da bi oni prema njihovim mogućnosti mogli da se izraze. Naravno, danas društvene mreže i sve ostalo su prevazišle ove naše mogućnosti. Zahvaljujući SBB fondaciji, svi ljudima dobre volje koji su učestvovali u ovoj donaciji, hvala im od sveg srca. Naša deca u budućnosti će moći da koriste tu informatičku sobu. Ne znam šta bih vam rekla. Prvo osjećaj moj je da sutra njima možemo već to pripremiti i oni početi da koriste, a večeras kad im budem saopštila, verujte, bit ćete prisutni da vidite kakve su to emocije. Ja ću vama da se zahvalim što već 10 godina radite tako lepe stvari. Hvala vam mnogo i još jednom čestitam vam važan jubilej. Mi večeras razgovaramo naravno i sa direktorkom SBB fondacije Jovanom Lukić. Jovana, dobroveče. Pa ovde se završava negde ova novogodišnja akcija SBB fondacije i čitave United grupe. Negde ste birali da stigne do onih najugroženijih i gde je najpotrebnija pomoć, je li tako?
Tako je, ove godine u pitanju je veliki broj što domova, što udruženja i različitih ustanova socijalne zaštite. U Valjevu, udruženju Zagrlje, završavamo ovogodišnju, novogodišnju akciju i doniramo robu u vrednosti od 4.000 evra. Ukupna vrednost je 10.000 evra za tri ustanove, ali pored toga, evo kako je i najavljeno, sve naše kolege stvarno su bili toliko vredni i pripremili personalizovane poklone za svako dete. Ono što dete želi, naravno, iznenadili smo ih i još dodatnim iznenađenjima kako bismo im ulepšali praznike. I ono što volim da naglasim je da svako dete treba da oseti radost, a mi treba da pomognemo u tome. Sad, kome je to bilo najpotrebnije ove godine? Gde ste to širom Srbije obradovali naše najmlađe sugrađane? Kogod se odazvao našoj ideji da napravimo ovakvo iznenađenje za decu, ovakav poklon, mi smo odmah i prionuli da to uradimo. Tako da to su, evo, u Kragujevcu Knjeginja Ljubica, centar Knjeginja Ljubica, u Šapcu udruženje Dobre volje, ovde u Valjevu udruženje Zagrljaj, zatim Kuća Nade koja se nalazi u Banji Koviljači, onda imamo Centar Zvezda Kragujevac, Niš, Beograd, udruženje distrofičara, organizacija gluvih. Veliki broj gradova smo, eto da kažem, obezbedili ove paketiće i neke od njih naravno i posetili. Tako da u suštini kogod je imao potrebu za paketićima, kogod se odazvao, kogod da smo pozvali, rekao je da, hvala vam na tome, mi smo naravno obezbedili. 360 paketića je ukupno pripremljeno, tako da naši zaposleni što kroz organizaciju, što kroz logistiku, što kroz paketiće učestvovali su, eto, to je stvarno jako veliki broj ljudi. Moram stvarno da kažem da jesam i ponosna na sve kolege iz SBB-a, United Medije, United Cloud-a, Shopstera, D-Expressa, NTV Plus-a, a u organizaciji SBB Fondacije, da smo svi tako brzo se udružili. Posle samo jednog dana već su svi bili upisani za paketiće. Narednog dana su sve kompanije zvali i pitale kako dodatno da pomognu. I to su bile kutije i kutije koje su se pakovali i prepakivali da bismo svu decu iznenadili. I samo za kraj, kada dođete ovako, evo, večeras u Valjevo i kada vidite reakciju, kakav je osjećaj? Joj, oni nam stvarno predivno svuda prime. I ovaj osjećaj je fantastičan, šta drugo da kažem, jer nije to ne samo zbog zahvalnosti, nego prosto zbog toga što se deca raduju. Mi možemo da priredimo stvarno nešto lepo svakom detetu i to je ono što stvarno donosi taj divan osjećaj koji verujem da svako ko može da učini nešto dobro za nekoga ima. Jovana, hvala mnogo što ste govorili večeras među nama. Marko, dakle, toliko za ovo uključenje iz Valjeva. Dakle, čuli ste večeras SBB Fondacije, čitava United Grupa je u udruženju Zagrljaj i to je kraj ovogodišnje, novogodišnje akcije SBB Fondacije. I čuli ste, dakle, udruženje koje baš danas proslavlja 10 godina postojanja i rada. Hvala ti, Đorđe, i pozdrav za čitavu ekipu. Tamo bio to naš Đorđe Mijailović. Nova godina, praznici i naravno Deda Mraz. Za većinu dece on je neko ko ispunjava želje i donosi poklone. Ali, ako malo pažljivije prebiramo po starim fotoalbumima, možemo da nađemo i slike na kojima smo ukočenog pogleda, a neretko sedimo uplakani od straha u njegovom krilu. Danas živimo mit Deda Mraza kao simbola radosti, topline i dobrote. Ali da li smo isto to mislili kao mali? Šta se desilo Deda Mrazu, naziv je Beogradske izložbe fotografije koje su prikupljene u bivšoj Jugoslaviji, na kojima su deca zbunjena, nezainteresovana, ali i uplašena, i koje sede u krilima Deda Mrazova. Pregledavajući neke stare albume, videla Deda Mraza koji je potpuno bio strašan, horor, i tako je cela priča krenula nekom lančanom reakcijom, da kažem. I onda smo mi malo počele tom temom da se bavimo i odlučile da bi možda to zaista bila dobra ideja da ljudi podele sa nama svoje fotografije. Isto tako da ono nekako imamo interakciju sa ljudima, ne samo što se tiče fotografija, nego i generalno priče da podele sa nama vezane za njihove Deda Mrazove i njihova iskustva. Deda Mrazovi na fotografijama imaju različite kostime, nevešto napravljene brade od vate, krive obrve, strašne perike pa i maske. Pa nije ni čudo što su se mališani plašili. Ako pričamo o strahu dece, postoji
više verovatno motiva, osim toga što deca dolaze prvi put u krilo, da kažem, nekoj stranoj osobi. Druga stvar je, zaista tih 70-ih i 80-ih su se ljudi, Deda Mrazove, snalazili na različite načine, od oblačenja nekih gunjeva, dostavljanja ogromne količine vate na lice. Sve u svemu, oni uopšte nisu izgledali prijateljski. Mnogi od njih zaista deluju potpuno strašno. Nije čudo što su ta deca vrištala, bežala iz krila, i mi imamo na izložbi više fotografija sa takvim primerima gde su deca bukvalno naterana. Građani se različito sećaju na uspomenu o Deda Mrazu. Sliku sa Deda Mrazom nema. Vi kao mali nikad se niste slikali? Pa jesu, kao mali, da. Jeste se plašili da se slikate sa Deda Mraza? Pa nisam. Ne, bili ste nasmijeni? Pa jesu. Vola sam Deda Mraza. Da, naravno, kao i svi. Da li ste se plašili da se slikate sa njim? Nisam se plašila, zato što Deda Mraza u naše vreme je bio malo blaži, nego ovi sada su mnogo agresivni. Ne. Nikad se niste slikali? Bio sam Deda Mraza, ali nisam imao sliku sa Deda Mrazom. Jesu se deca plašila vas kao malo? Ne. Ne. Nisam imao. Pa dobro, bilo je neki kad su deca jako malo. Specifično za period iz koga je nastala velika većina prikazanih fotografija sa izložbe je da su nastale u vreme socijalizma. A to su uglavnom 80. Tada su paketići deljeni u preduzećima, a danas Deda Mrazove viđamo na svakom ćošku. Anđela Janković, Televizija Nova.